Johana Špiri, Hajdi. 22. poglavlje. Dogodilo se ono čemu se niko nije mogao nadati. Rano u zoru drugog dana izađe Čika iz kolibe i pogleda unaokolo da vidi kako će biti vreme. Na visokim vrhovima planine ležao je rumeno-zlatan sjaj. Dunuo je svež vetar i savijao jelovo granje tamo amo. Sunce tek što se nije rodilo. Neko vreme stajao starac i posmatrao kako počinju da sijaju posle visokih planinskih vrhova i zeleni bregovi zlatnim sjajem, a iz doline polako nestaju tamne senke i svuda se razliva ružičasta svetlost, pa i bregovi i doline i sve se blista u jutranjem zlatu. Sunce se bilo rodilo. Čiča je izvadio iz šupe stolicu na točkovima, postavio je lepo ispred kolibe spremnu za put, pa ušao unutra da kaže deci kako je lepo jutro svanulo i da ih pozove da izađu. Petar se već penjao sa svojim kozama. Njegove koze više nisu išle onako poslušno kraj njega ili za njim, nego su bežale na sve strane jer je Petar bez ikakvog razloga kao besan udarao prutom, a teško kozi koju Petar udari. Bio je sav besan i ogorčen. Već nedeljama Hajdi nije išla sa njim, a on je na njeno društvo bio toliko navikao. Kad bi se jutrom popeo odozdo, uvijek je ta tuđa devojčica izlazila napolje i sedela u svojoj stolici, pa se Hajdi zabavljala sa njom. Kad bi se spuštao sa pašnjaka uveče, opet je ta devojčica u stolici sedela sad ispod jela i opet se Hajdi nešto majala oko nje. Celoga leta nije išla sa njim na pašnjak, a danas je htjela da dođe, ali zajedno sa tom prokletom stolicom i sa tom strankinjom. Pa da opet celo vreme čak i na pašnjaku provede s njom. To je Petar već predviđao i to ga je ljutilo u najvećoj meri. Eto i sad te stolice, koja je kao za inat stajala na svojim točkovima. Gledao ju je kao neprijatelja koji mu je kriv za sve i smera mu čak i danas neko zlo, još veće nego ikad. Osvrte se Petar unaokolo. Sve je bilo mirno, nigde nikog živog. Kao neki divljak jurno on sad na stolicu, dograbi je sav ogorčen, pa je i sve snage gurnu nizbrdo. Stolica odlete, poče da se pretura i nestade je istog časa. Pošto je ovo učinio Petar još uvek sav besan, jurnu uz planinu kao na krilima i ne zaustavi se dotle dok ne stiže do velikog žbuna kupina iza koga je mogao da se sakrije, jer nije želeo da ga Čika spazi. Hteo je međutim da ipak vidi šta se dogodilo sa stolicom i zato mu je bio dobrodošao ovaj žbun na brdu. Odatle upola sakriven mogao je da pogleda dole niz planinu, pa ako se Čika pojavi da se odmah sakrije. Tako je i uradio. I šta ugledaše njegove oči? Daleko dole tumbao se sunovratke, njegov neprijatelj sve većom i većom brzinom. Prevrnuo se nekoliko puta, onda je poskočio visoko, tresnuo u zemlju i ponovo se preturio raspadajući se. Na sve strane su već leteli komadi. Noge, naslon, postava, sve visoko u vazduh. Petar je osjećao toliku radost gledajući ovo što se dešava, da je prosto morao obema nogama da poskoči uvis. Glasno se nasmejao.
lupio nogom o zemlju od zadovoljstva, pa poče da skače sve ukrug. Najzad se vrati na staro mesto i pogleda nizbrdo. Ponovo se smejao i ponovo počeo da skače, jer je bio van sebe od radosti što je njegov neprijatelj propao. Sad je morala ova strankinja svakako da otputuje, jer nije imala više pomoći od čega da se kreće. Hajde će opet biti sama i ići će sa njim na pašnjak, pa će i uveče i ujutru biti njegova drugarica i sve će biti kako je ranije bilo. Ali Petar nije znao šta biva kad se učini neko zlo delo. Hajde je istrčala iz kolibe i potrčala prema šupi. Iza nje je išao deda sa Klarom u naručju. Vrata na šupi stajala su širom otvorena, one dve daske bile su uklonjene, te je svetlost dana dopirala do najudaljenijeg ugla. Hajde je zavirila unutra, obišla šupu, vratila se, a najveće čuđenje čitalo joj se na licu. U tom je stigao i deda. Šta je to, jesi li ti izvezla stolicu, Hajdi? Upita je on. Pa ja je i tražim, deda, na sve strane, a ti si kazao da je stolica pored vrata. Rekla je Hajdi gledajući još unaokolo. Vetar je za to vreme počeo jače da duva. Udarao je vratima šupe jednako, a najzad ih naglo zalupio. Deda, vetar je kriv, uzviknula je Hajdi, a oči joj zablistaše. O, ako se stolica otkotrljala sve do selca, stići će danas kasno, pa nećemo moći da idemo. Ako se donde otkotrljala, neće se više ni vratiti, jer se svakako raspala, kazao je deda i obišao šupu da pogleda nizbrdo. Ali čudno se to dogodilo, dodao je on, posmatrajući preko koga je stolica trebalo da pređe dok ne stigne do nizbrdice. O, kakva šteta, sad ne možemo ići, a možda nikad nećemo moći da idemo, žalila je Klara. Morat ću sada svakako da se vratim kući, nemam više stolice. Oh, kakva šteta, kakva šteta. Jeli, deda, ti ćeš već nešto izmisliti, pa da ne bude onako kako Klara misli, da ne mora odmah da se vraća kući. Ovoga puta ići ćemo na pašnjak, kao što smo naumili, a posle ćemo vidjeti šta će biti, rekao je deda. Deca su klicala od radosti. Deda se vrati u kolibu, uzeo odande mnogo marama, raširi ih na najsunčanije mesto ispred kolibe i tu postavi Klaru. Donese onda deci mleka za doručak, pa izvede Belku i Mrkušu iz staje. Zašto li se onaj ne pojavljuje već odozdo? Kazao je Čika više za sebe, jer još nije odjeknuo Petrov jutarnji zvižduk. Onda deda uze Klaru opet na ruke, a marame ponese preko ramena. Tako, a sada napred, rekao je polazeći prvi. Koze će ići sa nama. Hajdi je bila zadovoljna. Jednom rukom zagrlila je Belku, a drugom Mrkušu, pa je išla iza dede. A koze se toliko radovale što idu zajedno sa Hajdi, da su je prosto prignječile od velike radosti. Kada stiguše gore na pašnjak, vidiše kako na obroncima ovde onde koze brste, a u sredini leži Petar, opružen po zemlji koliko je dug. Pokazat ću ja tebi ako još jednom prođeš, a ne zovneš moje koze, lenjivče jedan. Šta to treba da znači? Doviknuo mu je Čika. Kad Petar čuo ovaj dobro poznati glas, skoči kao oparen. Još niko nije bio budan, odgovorio i on. Jesi li video stolicu? Upitao ga je opet Čika. Koju? Upitao je Petar zbunjen. Čika više nije govorio, prostro je one marame na suncem obasjeni obronak, posadio tu Klaru i upitao je da li joj je tu udobno.
Udobno, kao u naslonjači, odgovorila je ona zahvaljujući. Zaista sam na najlepšem mestu. Ovde je tako lepo, Hajdi, tako lepo. Uzviknula je ona gledajući unaokolo. Deda je krenuo kući. Rekao im je da se lepo zabavljaju, a kad bude vreme ručku, Hajdi će naći jela u torbi koju je on ostavio tamo u hladu. Neka im onda Petar da mleka koliko budu želele, ali neka Hajdi dobro pazi da mleko bude od Belke. Predveče će deda opet doći. Sad deda ide prvo da traži stolicu i da vidi šta je sa njom. Nebo je bilo ugasito plavo, bez ijednog oblačka. Na velikom snežnom polju na suprotnoj strani blistalo je kao da sijeju hiljade i hiljade zlatnih i srebrnih zvezda. Sivo, šiljasto stenje dizalo se visoko kao u drevna vremena i ozbiljno gledalo u dolinu. Velika ptica lebdela je visoko u plavetnilu, a iznad visova duvao je planinski vetar i hladio suncem obasjenu planinu. Deci je bilo neopisno prijatno. S vremena na vreme naišla bi neka kozica i prišla njima da se igra. Najčešće je dolazila nežna Belka i spuštala svoju glavicu Hajdi u krilo, pa ne bi odlazila dok ne dođe druga koza da je otera. Tako se Klara upoznala sada i izbliza sa svim kozama, te više nije mešala jednu sa drugom, jer je svaka izgledala drugčije i drugčije se i ponašala. Bile su tako poverljive prema Klari da su joj sasvim blizu prilazile i spuštale svoje glave na njeno rame. To je uvek bio znak prisnog poznanstva i naklonosti. Tako je proteklo već nekoliko časova. Hajdi se sada seti nečega. Kad bi mogle da odu s one strane na ono mesto gde ima toliko cveća pa da vide jesu li se svi cvetići otvorili i da li su onako lepi kao lane. Tek uveče kad se deda opet vrati, moći će i Klara da pođe donde sa njim, a dotle će možda cvetići već sklopiti svoje očice. Ta želja je bila sve jača u Hajdinom srcu i ona nije više mogla da joj se odupre, pa je rekla malo bojažljivo. Hoćeš li se ljutiti, Klara, ako ja časkom odem od tebe, pa ostaneš sama? Htela bi da vidim kako izgleda cveće, ali čekaj. Hajdi je pala jedna misao na pamet. Otrčala je donela čitavu gomilicu zelenog lišća. Zatim je uhvatila oko vrata Belku koja joj je odmah pritrčala pa je dovela do Klare. Tako, sad nećeš biti sama, reče joj Hajdi, pritisnuvši malo Belku da sedne pored Klare na mesto na kome je ona dosad sedela. Kozica je odmah razumela i legla. Onda je Hajdi bacila onu travu Klari u krilo. Sad Klara reče radosno da Hajdi može slobodno da ide i da gleda cveće, a ona će rado ostati sa kozicom, jer to i onako još nikad nije doživela. Hajdi otrča, a Klara poče da daje listić po listić Belki i one se tako sprijateljiše. Belka se sasvim pribi u svoju novu prijateljicu pa je lagano jela listiće iz detinjih prstića. Lepo se moglo videti kako joj prija, što može ovako mirno da leži dobro zaštićena, jer su je tamo u stadu uvek gonile velike i jake koze. Klari je izgledalo divno što sedi ovako sasvim sama na brdu, sama sa jednom dobrom kozicom, koja je gleda kao da od nje očekuje pomoć. Velika želja poljavi se u njoj da jednom i ona bude svoj čovek,
da i ona može drugome da pomogne, a ne da uvek drugi njoj pomažu. I Klari sad padoše na pamet mnoge misli koje nikad ranije nije mislila. Pa oseti nepoznatu želju da i dalje živi na lepoj svetlosti sunca i da radi nešto što će nekome pričiniti radost kao što joj se sada Belka raduje. Te sasvim nova radost ispuni joj srce, pa je izgledalo kao da je sve što je toliko puta gledala i dobro poznavala odjednom postalo mnogo lepše i drugčije nego što je dotle videla, pa joj je bilo tako lepo i dobro u srcu da je morala da zagrli kozicu i da uzvikne. O, Belka, kako je lepo ovde gore, kad bih samo mogla zaovek da ostanem kraj vas. Hajde je dotle stigla do onoga cveća. Kliknula je od radosti, cela livada je sijala kao da je od zlata. Bile su to blistave ružice, gusti, ugasito plavi žbunovi zvončića, a jak miris širio se po sunčanoj livadi, kao da je prosut dragoceni balzam. Taj prijetni miris dolazio od malog mrkog cveta, koji je svoju glavicu skromno pomaljao između zlatnih čašica. Hajde je stajala, gledala i udisala ovaj slatki miris punim plućima. Odjednom se okrenula i vratila se Klari sva uzbuđena i zadihana. O, i ti moraš da dođeš ovamo, viknio iz daleka. Cveće je tako lepo i sve je lepo, a uveče možda neće biti tako. Možda ću moći da te ponesem, šta misliš? Ne, šta ti pada na pamet, Hajdi, pa ti si mnogo manje od mene. Kad bih mogla da idem. Sad Hajdi poče da gleda unaokolo kao da se nečem novom dosetila. Tamo gore Peter je sedao na zemlji kao i ranije i posmatrao decu. Tako je sedao već satima i uvek gledao dole kao da ne može pravo da razume šta to vidi pred sobom. On je uništio onu mrsku stolicu da bi sve to prestalo i da tu stranu devojčicu ne gleda više. Ali nije dugo potrajalo, a ona se evo opet pojavila pored Hajdi. To nije moglo biti, a ipak je bilo tako. I on je svojim sopstvenim očima mogao u to da se uveri. Hajdi se sad okrenula njemu i pogledala ga. Hodi ovamo, Petre, uzviknula je ona odlučnim glasom. Neću, odgovorio je on. Moraš da dođeš. Dođi jer ja ne mogu sama, treba da mi pomogneš, brzo, navaljivala je Hajdi. Neću, čuo se opet njegov glas. Hajdi pojuri uzvrdo prema njemu. Plamenih očiju stajala je pred njega i uzviknula. Petra, ako odmah ne dođeš, kazat ću dedi, pokajaćeš se, veruj mi. Te reči pokretoše Petra, jer su mu zadale veliki strah. Učinio je nešto zlo i nije hteo da iko živ to sazna. Dosad se tome radovao. Međutim, sad je Hajdi govorilo tako kao da sve zna o tome, a to što zna kazat će i svome dedi, kojeg se Petar bojio više nego bilo kog drugog. Kada taj sazna šta je bilo sa stolicom, Petra je sve jače davio strah. Ustao je i prišao Hajdi. Idem, ali nemoj da kažeš dedi. Toliko je bio pitom od straha da se Hajdi sažalila. Ne, neću, uveravala ga je ona. Hodi samo sa mnom. Ne treba da se bojiš, lako ćeš uraditi što treba. Kad su stigli do Klare, naredi Hajdi ovako. S jedne strane će Petar, a s druge strane ona sama uhvatiti Klaru čvrsto ispod ruke i podići će je. To je još nekako i pošlo za rukom. Ali sad je došlo nešto teže, jer Klara nije mogla da stoji. Kako da je onda držao uspravno i kreću napred? Hajdi je bila isuviše mala da bi se Klara mogla osloniti na njenu ruku. Morat ćeš da me zagrliš oko vrata, tako, čvrsto.
A Petra treba da uzmeš za ruku i da se osloniš na njega, pa ćemo te nositi. Petar još nikad nikoga nije vodio ispod ruke. Klara ga je uhvatila za ruku, ali je Petar tako kruto držao ruku kao da je držalja od metle. Ne radi se to tako, Petre, kazala je Hajdi odlučno. Moraš da saviješ ruku, pa da Klara svoju tu da provuče i da se lepo osloni. Ti ne smiješ da popustiš, jer onda nećemo moći ništa da uradimo. Tako su oni i učinili, ali su sporo išli napred. Klara je bila teška, a ova zaprega nejednaka po visini. S jedne strane bila je mala Hajdi, a s druge veliki Petar. To su bili dosta nepouzdani oslonci. Klara je pokušala da se osloni malo i na svoje noge, ali nije uspevala, jer tek što je pružila jednu nogu, odmah je natrag povlačila. Stani samo hrabro, predlagala je Hajdi, onda će te svakako manje boleti. Misliš? Upitala je Klara bojažljivo. Klara posluša i usudi se da čvrsto stane na zemlju jednom nogom, a onda i drugom. Pritom je malo jauknula, ali je onda opet podigla nogu i spustila je. Sad je već mnogo manje bolelo, kazala je radosno. Korakni još jednom, navaljivala je na nju Hajdi. Klara napravi još jedan korak, pa još jedan i odjednom uzviku. Mogu, Hajdi, mogu, pogledaj. Mogu da koračam. Sad Hajdi stade još više da navaljuje. Možeš da koračaš, možeš da ideš sada, možeš zaista sama da ideš. Kad bi samo deda došao, sad možeš sama da ideš, Klara, možeš sama da ideš. Vikala je Hajdi jednako van sebe od radosti. Klara se istina još čvrsto držala i za Hajdi i za Petra, ali svaki korak joj je bio sve pouzdaniji. To su mogli svi troje da osete. Hajdi je bila presrećna. Sad ćemo moći svakoga dana da idemo na pašnjak i da šetamo po planini kuda god hoćemo, vikala je opet. I ti ćeš celog života moći da ideš kao i ja. I neće morati više da te guraju u stolici, bit ćeš zdrava. Ali smo doživjeli veliku sreću. Klara je svim srcem učestvovala u toj radosti. Ona nije znala za veću sreću na svetu nego biti zdrav i moći ići kao i ostali ljudi, a ne da ovako bedno po ceo dan bude vezana za bolesničku stolicu. Ono cvetno polje nije bilo daleko, već se videlo kako sijeju zlatne ružice na suncu. Stigli su sada do žbuna plavih zvončića, između kojih trava obasjana suncem kao da ih je pozivala da tu sednu. Zar ne bismo mogli da sednemo ovde, upitala je Klara. I Hajdi je to želela, pa su deca sela usred cveća i to Klara prvi put na suvu, toplu planinsku zemlju. To joj se neopisivo svidelo. Svuda oko nje lelujali su se plavi zvončići, sijele zlatne ružice, a unaokolo se miris širio, slatki miris mrkoga cveta. Sve je bilo tako lepo, tako lepo. I Hajdi je sedeći kraj nje govorila kako još nikad ovde gore nije bilo tako lepo i kako ona prosto ne zna šta joj je, jer bi jednako htela da kliče od radosti. Ali odjednom opet joj pade na pamet da je Klara ozdravila. U svoj ovoj lepoti to je bila najveća njena radost. Klara je bila nema od sreće i radosti zbog svega ovoga što vidi. Sada su se pojavljivale u njenoj svesti nove nade. Velika sreća jedva je nalazila mesta u njenome srcu, a sunčev sjaj i miris cveća tako su je savladali
da nije mogla ni reč da izusti. I Petar je usred svetloga polja ležao miran i nepomičan, jer je zaspao čvrstim snom. Tiho i nežno pirkao je ovde vetar iza stenja koje je davalo zaklon. Vetar je svirao kroz bunje. Svaki čas je Hajdi ustajala i trčkarala tamo amo, jer je nalazila sve lepša i lepša mesta gde je cveće još gušće, ali gde je miris još jači jer ga je vetar donosio. I svuda je na tim mestima morala da sedne. Tako su prolazili sati. Sunce je već prevalilo podne kad se stado koza približi cvetnome polju. Nije to bio njihov pašnjak, tu ih Petar nikad nije dovodio jer one nisu morale da pasu između cveća. Izgledale su kao neka vojska, a ispred njih češljugar kao vojskovođa. Koze su očevidno pošle da potraže svoje dečje društvo, koje ih je tako dugo bilo ostavilo i zadržalo se više nego što je red. A koze su znale uvek koje je doba. Kad češljugar primeti ovo troje na cvetnome polju, stade da mekeće iz svega glasa, a istoga časa pridruži mu se ceo hor i sve ostale koze da otrčaše mekečući. Sad se Petar probudi. Morao je dobro da protrlja oči jer je sanjao kako stolica na točkovima opet stoji onako lepa sa svojom crvenom presvlakom, cela celcata ispred kolibe, pa je budeći se prosto video kako na stolici sijeju zlatni krinovi na suncu. Ali kad se sasvim rasanio, vide da to sija zlatno cveće u travi. I najedared Petra obuzeo opet strah koga je bilo nestalo u snu. Mada je Hajdi obećala da neće ništa govoriti, opet se Petar poboja da se njegov zločin otkrije na neki drugi način. Poslušno i dragovoljno pomagao je Klari da ide i činio sve što je Hajdi od njega zahtevala. Kad svi troje stigoše na pašnjak, Hajdi brzo donese torbu sa jelom, jer je htela da ispuni svoje obećanje. Kad je ona zapretila Petru da će ga naučiti pameti ako je ne posluša, htela je da kaže time da mu neće dati da jede iz ove torbe. Ona je lepo videla jutros koliko je deda lepih stvari stavio tu unutra i sa radošću je mislila kako će dobar deo toga dobiti Petar. Kada se on onda pokazao onako tvrtoglav, time mu je htela reći da neće dobiti ništa. Međutim, Petar je to na svoj način protumačio. Sad je Hajdi vadila jedno po jedno iz torbe, pa napravila 3 gomilice koje su bile tako velike da je ona rekla sebi zadovoljno. Dobit će Petar posle i sve ono što mi ne budemo mogle da pojedemo. Zatim je dala svakome svoj deo iz sela pored Klare. Deci je posle velikih napora ovaj ručak prilično prijao. Dogodilo se ipak kao što je Hajdi predviđala. Kad su se njih dve dobro najele, preostalo je još dosta, te Petru dadoše još jednu gomilicu jela, isto tako veliku kao što je bila ona prva. On je međutim jeo mirno i istreno i pojeo sve, pa čak i mrve, ali pritom nije osjećao zadovoljstvo kao inače. Ležalo mu je nešto na srcu što ga je mučilo i tištalo, pa mu je gorak bio svaki zalogaj. Deca su kasno završila ručak jer se ubrzo zatim pojavio deda, koji se popeo uz planinu da ih povede dole. Hajdi mu potrča u susret, gorela je od želje da mu što pre kaže šta se dogodilo. Bila je toliko uzbuđena zbog svoje radosne vesti, da prosto nije mogla da nađe reči kojima će to dedi da saopšti. Ali deda odmah razumede šta je dete htelo da kaže i radost mu zablista na licu. Ubrzao je korake, pa kad stiže do Klare uzviknu radosno:
Jesi li se usudila? Eto vidiš, i uspela si. On podiže Klaru sa zemlje, uhvati je levom rukom oko pasa, a desnu ruku pruži Klari da se osloni na nju. Devojčica pođe sigurno vođena, još pouzdanije i smelije nego što je ranije išla. Hajdi je skakutala i klicala oko njih, a deda je tako izgledao kao da je doživeo najveću sreću. Podigao je odjednom Klaru u naručje i rekao: nećemo preterivati, vreme je da se vratimo kući. I on odmah pođe jer je znao da je za danas bilo dosta napora, da je Klari sad potreban odmor. Kad je Petar kasno uveče sa svojim kozama stigao do selca, video je kako su se mnogi ljudi bili skupili oko nečega, gurajući jedan drugog da bi bolje vidjeli šta to leži na zemlji. I Petar je hteo da vidi, pa se gurao i tiskao i levo i desno dok nije prodro napred i video je. Na travi je ležao srednji deo stolice na kome je još visio jedan deo naslona. Crvena postava i sjajni krinovi svedočili su kako je divno izgledala ova stolica u svom nekadašnjem sjaju. Ja sam gledao kad su je nosili gore, reče pekar koji je stajao pored Petra. Kladio bih se da vredi bar 500 franaka. Čudim se kako se ovo dogodilo. Veter je stolicu odneo s brda, kazao je sam Čika, primeti Barbara, koja nije mogla da se nadivi lepoj crvenoj tkanini. Dobro je što je to uradio vetar, a ne neko drugi, nastavljao je. Taj bi se lepo proveo. Kad gospodin u Frankfurtu bude čuo za ovo, ispitaće već kako se to moglo dogoditi. Što se mene tiče, volim što već 2 godine nisam bio na planini. Sumnja može pasti na svakoga koga su u to doba vidjeli gore. Ljudi su još mnogo što govorili, ali je Petru bilo dovoljno i ovo što je čuo. Krotko i tiho izvukao se iz gomile, pa koliko je god brže mogao potrčao uzbrdo, kao da ga neko vija. Pekareve reči uterale su mu strah u kosti. Znao je sada da se svakog trenutka može pojaviti policajac iz Frankfurta da ispita ovaj događaj, da bi se onda moglo otkriti da je on to uradio. Tada bi ga ščepali za vrat i odvukli u Frankfurt u zatvor. To je Petar predviđao vrlo jasno, pa mu se kosa kostrešila od užasa. Sav zbunjen vratio se kući. Ni na kakvo pitanje nije odgovarao, čak nije hteo ni da jede. Brzo se uvuče u krevet i poče da stenje. Sigurno je Petar opet jeo kiselice, pa ga sad boli želudac i zato uzdiše, rekla je njegova mati. Možda si mu dala malo hleba, dodaj mu, Brigita, sutra jedan komad od mog dela, reče baba sažaljivo. Kad su ove noći devojčice sa svojih postelja posmatrale sjajne zvezde, rekla je Hajdi, je li da smo se divno provele na pašnjaku, pa ti si ozdravila, Klara, sad smo svi srećni. Sutradan izjutra rekla je deda da bi sad mogle pozvati baku da dođe na planinu. Neka joj napišu da je očekuje jedna veoma radosna vest. Ali deca su bila skovala jedan drugi plan. Htjela su da baki pripreme jedno veliko iznenađenje. Trebalo je da prvo Klara počne još bolje da ide. Tako dobro da bi mogla hodati oslonjena samo na Hajdi. Za sada baka ne sme još ništa da zna. Deca su zato upitala dedu koliko će to još trajati. A on im je odgovorio da će biti potrebno manje od nedelju dana. Onda su one rešile da u idućem pismu pozovu baku, a o nekoj novosti neće joj ništa javljati.
Dani koji su sad nastali bili su najlepši koje je Klara dosad provela na planini. Svakoga jutra budila se radosna jer joj je srce pevalo. Zdrava sam, ne moram više da sedim u bolesničkoj stolici sa točkovima. Mogu da idem kao i svi drugi ljudi. Koračila je zatim i svakog dana je išla sve bolje i bolje, tako da je mogla da pravi sve duže šetnje. Ovo kretanje donelo joj je takav apetit da je deda svakoga dana sekao deblje komade hleba, da ih maže maslom i sa zadovoljstvom gledao kako jede. Donosio je uvek i veliki lonac penušavog mleka, pa punio zdelicu za zdelicom. Tako je stigao i kraj nedelje, a s njim i dan kad baka treba da dođe.